Večera se održava druga Zadrugovizija u ovoj sezoni. Iako sve treba da bude u znaku veselja i proslave pod slogom Život je maskembal, izgleda da su maske pale prerano. Naime, kako smo već izvestili, potukle su se Miljana Kulić i Tara Simov, i to zbog alkohola. Obezbeđenje je brzo razdvojilo Zadrugarke, ali Taru niko nije mogao da smiri, pošto je sva bila u suzama, ali je ona stalno spominjala da je boli. Znaš koliko me boli, iščupala mi je svu kosu. Voli me, plakala je Tara. Potom je pala, te je izgledalo kao da je na trenutak izgubila svest, ali su je zadrugari podigli.